Dobar dan, predstavnici medija. Održao bih konferenciju za štampu na temu jednog od zakona koji je aktuelna tema dnevnog reda. S obzirom da smo 25 tačaka dobili spojenih u jedinstveni glavni pretres i da ne može se kvalitetno voditi diskusija i rasprava, a da zbog zloupotrebe rada Narodne skupštine od strane vladajuće većine praktično je ukinuta mogućnost da se raspravlja o amandmanima. Jedini način na koji nam preostaje da prosto i javnost i građane Srbije obavestimo o zakonima koji se donose na plenumu Narodne skupštine jeste upravo ovako putem obraćanja na konferenciji za štampu. Ja sam u petak se osvrnuo u diskusiji i u dijalogu sa ministarkom Nelom Kuburović. Dobar deo vremena sam posvetio izmenama zakona o parničnom postupku. Naime, izmene se tiču jednoga člana i ukazao sam da je ta predložena izmena jako loša i jako sporna. Uz obrazloženje za donošenje ovog zakona koje nam je dostavljeno, kaže se da je razlog uklanjanje pravnih prepreka, naročito kod problema prodaje problematičnih kredita, gde banka, jel te, onaj ko kupi problematični kredit od strane banke, ako je u toku parnični postupak o tom kreditu, ne može da stupi kao u parnicu kao tužilac bez saglasnosti obe stranke u sporu. I zbog toga mi pristupamo izmeni ZPP-a da bi LT lice koje je steklo problematični kredit od strane banke moglo bez saglasnosti tuženog da uđe u taj parnični spor. Međutim, ovakva jedna izmena je krajnje suprotna zakonu o bankama. Jer zakon o bankama u članu 5 stav 2 kaže da niko osim banaka se ne može baviti davanjem kredita. Tako da naplata kredita je svakako sastavni deo posla o kreditu i na taj način se mi drugim propisima praktično kršimo i izvrgavamo pravni sistem, na mala vrata uvodimo trgovinu kreditima, odnosno uvodimo u kreditni posao lica koje nisu banke. Nije to prvi put da se dešava. Diners Club, Diners DOO, je već koristio tužilaštvo kao svog praktično privatnog izvršitelja i uterivača dugova, koje je pokretalo krivične postupke protiv velikog broja klijenata Dinersa, što je bilo sramna stvar i skandal, a Diners je godinama izdavao kreditne kartice bez ovlašćenja Narodne banke, odnosno praktično, pošto nije banka nego DOO, Diners nije imao pravo na tako nešto. Tako da sada imamo još jednu sličnu situaciju izvrgavanja zakona o bankama pomenutog člana 5. Međutim, ukoliko je u toku parnični postupak koji je pokrenula banka povodom kredita, ne znači, da je ta osoba koja je tužena istovremeno i dužna. I to je još jedna vrlo bitna stvar koja se ovde mora istaći. Znači, imamo situaciju da ste vi tuženi, ali niste automatski i dužni. Tako da mora ostati saglasnost, tuženog da bi novi tužilac stupio u spor, jer tuženi može imati osnovani pravni interes da ne dozvoli da tužilac se povuče i izvuče iz spora. Evo, objasnit ću vam. Recimo, banka utuži za iznos nekog duga određenu firmu ili određeno fizičko lice i vidi da će spor izgubiti. I ako je postupak, na primjer, pred Privrednim sudom, gde smo takođe u petak kritikovali jasno koliko su takse i koliko je skup pristup pravdi, naročito pred Privrednim sudom, vi možete da proizvedete velike advokatske troškove. I banka vidi da će spor izgubiti i, zahvaljujući ovome članu ZPP-a, ona sada može elegantno da se izvuče iz spora, da proda za taj svoj dug koji je inače sporan, jer nema presude, koja je utvrdila da zaista postoji, proda nekom deoničarskom DOO, koji ima svega 1000 dinara uloga i odgovara do te visine uloga, i sutra tuženi koji dobije spor ne može da naplati advokatske troškove koji se mogu meriti milionskim iznosima. To je jedna veoma sporna stvar koja se ne odnosi inače samo na banke. Iz odgovora ministarke Nele Kuburović u međusobnom repliciranju ja sam shvatio da ona u suštini nije ni čitala ovaj zakon koji donosi. Jer je ona rekla da se to isključivo odnosi na banke, što nije tačno. Time mogu da se koriste i, na primjer, javna preduzeća. Pa imamo Infostan, imamo parking servis koje je pokrenulo stotine hiljada izvršenja. I sada već postoji sudska praksa da kada je neki građan izjavio žalbu pa je ušlo u parnični postupak, da su recimo komunalna preduzeća, konkretno parking servis, počeli da gube te sporove. Jer to što sam ja vlasnik vozila, što se na mene vodi saobraćajna dozvola, ne znači automatski da sam ja dužan da platim tu dnevnu kartu, već se mora utvrditi koje lice koje je vozilo to vozilo i ono treba da plati. I sada kada su parking servisu videli da gube te sporove, oni mogu da iskoriste
ovu odredbu i da se iz svih tih sporova elegantno izvuku. Znači, tamo gde građani nisu izvršili, nisu stavili žalbu na rešenju i izvršenju, gde nije ušlo u sudski postupak, oni će se naplatiti. Međutim, čim jel te uđu u postupak, onda vrlo lako mogu da se izvuku i da formiraju jedno DOO koje neće biti u stanju da isplati sve te advokatske troškove i na koje bi se prebacilo više stotina hiljada, više desetina hiljada ili više hiljada takvih sudskih postupaka i super se izvuku. Ministarka dobro zna i pravna javnost u Srbiji dobro zna, pravnička javnost u Srbiji dobro zna da postoje karteli između direktora banaka, advokata, izvršitelja, direktora javnih preduzeća koji sistemski pumpaju troškove. Jer preko toga se izvlači novac. Izvlači se novac iz javnih preduzeća, a takođe se i pljačkaju građani. Jer je suština da se troškovi pumpaju uslugama advokata, troškovima izvršenja i kada su sada došli zbog sudske prakse u problem, ovo je elegantno rešenje da se izvuku. Nigde u zakonu ne stoji da će se ovo odnositi samo na banke, kao što je meni ministarka u replici odgovorila. Jer, čitaću vam od reči do reči zakonsku izmenu. Znači, taj stav 2 člana 1, lice koje je od tužiloca pribavilo stvar ili pravo o kome teče parnica, može da stupi u parnicu umesto tužioca na osnovu pismene saglasnosti koje tužilac dostavi sud. Znači, ne pominje se eksplicitno banka da se ovo pravilo odnosi samo na banke. Može da se koristi, znači, bilo koji tužilac koji, jel te, prodaje svoje potraživanje. A ponavljam, to nije prema zakonu o obligacijama da ja ustupam svoje potraživanje. Ovo je sporno potraživanje, gde pored tog potraživanja postoji određeni troškovi sudskog postupka. I zbog toga mora ostati sadašnje zakonsko rešenje da tuženi mora da da saglasnost. Jer tuženi ima pravni interes, ima mogućnost, znači, da sutra ne može da naplati svoju štetu koju je pretrpelo takvim sudskim postupkom. I ovo je jedna ozbiljna nepravda. Da ne govorim što se ovakvim rešenjem čine krivična dela. Ja sam to ukazao ministarki. Evo šta kaže, znači, član 136 zakona o bankama. Član 136 zakona o bankama jasno propisuje da ko bez dozvole za rad Narodne banke se bavi davanjem kredita, izdavanjem platnih kartica, a za to nije ovlašćen zakonom, kazniće se za krivično delo kaznom zatvora od 3 meseca do 5 godina. A stav 2, da ukoliko imovinska korist prelazi 100.000 dinara, učinilac će se kazniti od 1 do 8, a preko 1,5 dinara od 2 do 10 godina zatvora. Znači, ozbiljno krivično delo. Jer postupak kredita se sastoji iz odobravanja kredita, korišćenja kredita i naplate kredita. U ovom slučaju mi imamo postupak naplate kredita, jer ako je pokrenut parnični postupak koji se tiče kredita, to je naplata kredita. I sada, ako banka ustupi tako potraživanje, na njeno mesto ulazi neko lice koje nije bank i nema pravo da ulazi u kreditni posao. NPL-ovi, mi smo sa tim, ja sam lično vodio sa Jorgovankom Tabaković diskusiju i raspravu proletos oko NPL-ova, oko problematičnih kredita, oko faktoring kuće. Znači, ovo je uvođenje na mala vrata i kršenje zakona o bankama. 460 miliona evra je tržište nenaplativih kredita, trgovina njima bila u 2016. godini, 3,5 puta više nego u 2015. godini. A oko 370 miliona evra su takvih kredita banke u 2016. otpisale. To je jedan poseban slučaj kako banke peru novac koji potiče od kriminala i o tome sam ja i govorio i govorit ću na nekoj narednoj konferenciji da ponovo podsjetim i potenciram kako funkcioniše taj mehanizam, ali ovde niko nema pravo, znači, da ulazi u posao koji se tiče kredita. Izmenite zakon o bankama, pa onda napravite zakonski osnov. Ovo sve što se dešava je grubo kršenje zakona. Grubo kršenje zakona, krivična dela i svaki tuženi koji se nađe u takvoj situaciji bi mogao da se pozove na član 87 krivičnog zakonika gde se nalaže oduzimanje predmeta. U ovom slučaju taj predmet je potraživanje, znači to potraživanje koje je predmet spora bi trebalo da bude oduzeto dok se ne donese odluka po parničnoj tužbi koja bi se pokrenula za ništavost takvog ugovora između banke i lica koje je steklo, jel te, to sporno potraživanje. Pravni sistem nije stvar za šalu i nije stvar da se nečim finansijskim interesima upodobljavaju zakoni. Zakoni moraju da se donose zbog interesa države i u korist građana, a nikako u korist banaka ili bilo kojih pojedinaca. I dokle se više izlazi bankama u susretu Srbiji? Stalno se nešto dešava na korist banaka. Kada će zakonodavac da vodi računa o interesima građana i kada će banke naterati da poštuju pravne propise Republike Srbije? Mi imamo slučaj zaduženih ljudi u švajcarskim francima.
Cela Evropa je rešila taj problem, jedino je Srbija crna rupa. Evo, Evropski sud pravde je zauzeo stav o ništavosti takve klauzule i takvih ugovora i jasno je kakav svaki sudski postupak mora da dobije epilog. Da li neko treba da čeka, zato što se bankama dozvoljava nezakoniti uticaj na srpske sudove, da ti ljudi, ako prežive, u Strasburu dobiju, jel te, svoju satisfakciju i finansijsku nadoknadu koju ćemo svi mi plaćati iz budžeta. Da bi se izašlo u susret bankama. Molim vas, pa pre svega 5-6 dana je sud u Splitu takođe proglasio ništavim i sam ugovor i valutnu klauzulu koja sadrži švajcarski franak. Jedina Srbija ne dozvoljava da se to reši. Ja sam u Narodnoj skupštini javno objavio podatke, znači ugovore između sudova i banak, gde sudije imaju status VIP klijenata i takve uslove kreditiranja koji su prosto običnim građanima nepojmljivi. I kako takav sudija koji ima takve, recimo, ili stambene ili keš kredite kod banke, može da sudi protiv banke? Zašto se ne uvede u Agenciji za borbu protiv korupcije da svaki sudija, pa i državni funkcioner, mora da ima javno u kojoj banci uzeo koji kredit, pa da prosto svima ta informacija bude dostupna, da bi mogla da se traži izuzeće eventualno postupajućeg sudije. Ovde je ozbiljna zloupotreba prava gde mi kao kontrolni organ Narodna skupština moramo da nađemo i načine i mehanizme da nateramo pravosudnu vlast kao granu vlasti da ne čini krivična dela i da radi po zakonu. Izvršna vlast očigledno žmuri na te stvari i to dozvoljava, što je veoma problematično. A kad smo već kod banaka i kod nepoštovanja zakona, i dalje, evo, već 2-3 nedelje nema reakcije na tvrdnje inicijativu koju ja iznosim i u plenumu i na konferencijama za štampu i u javnosti. Vrhovni kasacioni sud je zauzeo pravno mišljenje da je trošak obrade kredita koje banka ima prilikom odobravanja kredita nedozvoljen u slučaju da banka jasno nije obrazložila koji su to troškovi i za šta se izdvajaju sredstva. Pozvani su građani od strane medija da tuže banke. Ja sad pitam srpske medije zašto ćute o mogućnosti da i država može da tuži banke. Jer država je uzimala najveće količine kredita. Javna preduzeća gde država daje garancije. Sama Republika Srbija, recimo, za potrebe budžeta ili za neke projekte infrastrukturne se zadužuje. I to su milijarde evra. Ozbiljni iznosi kredita gde svaki put imamo trošak obrade kredita koji se kreće od 0,5 do 1%. I sad kad pogledate 15 zadnjih godina i kad pogledate kamatu koja bi se na sve to mogla obračunati, to su desetine miliona evra. Desetine miliona evra koje bi trebalo da se vrate u budžet Republike Srbije. Šta radi državni pravobranilac? Državnog pravobranilaca i njegove zamenike bira vlada na predlog ministra pravde. Ministarka pravde mi nije odgovorila ništa u petak na tu konstataciju. Zašto se ne pozove državni pravobranilac i kaže: čoveče, zašto ti ne želiš da izvršiš zakon, da izvršiš odluku koju je zauzeo Vrhovni kasacioni sud i tužiš banke i tražiš povraćaj sredstava koje su neosnovano naplatile od države. Naplatile od svih nas, jer mi smo ti koji punimo budžet. Ne trebaju državi pare, ovoj vladi ne trebaju pare u budžetu, ako vam ne treba novac, pa zašto ste smanjivali plate i penzije, zašto ukidate mnoge stvari? Čak i ako vam ne treba za tekuće, vi biste imali mogućnosti da obezbedite i besplatno lečenje, zašto vas prozivaju, i besplatne udžbenike i mnoge druge stvari. Eto ga novac. Ja ne mogu da shvatim da prosto niko nije zainteresovan da napuni budžet Republike Srbije. Ali zašto bismo stali samo na toj činjenici? 2016. godine, kada se birala nova vlada, kada su poslanici Srpskog pokreta Dveri prvi put ušli u Narodnu skupštinu, baš ovde levo u ovom salonu, Aleksandar Vučić kao mandatar, jel te, za sastav nove vlade organizovao razgovore sa svim poslaničkim grupama. Mi smo mu uručili dokumentaciju i tada smo i sa njim razgovarali inače i o tim NPL-ovima i opasnosti da se forsira, da će moći da se prodaju potraživanja nenaplativa građana, što je tek skandal i tek opasna stvar. Dali smo mu materijale, znači originalne prevode od strane sudskog tumača, znači i na srpskom i na engleskom, odluka suda u Londonu i Evropske komisije koji su kaznili poslovne banke zbog nedozvoljenog kartela kojim su nameštali referentnu međunarodnu kamatnu stopu Euribor i Libor. Sa 12 milijardi, više od 12 milijardi evra je iznosila ta kazna. Zašto se u Srbiji, jel te, oni naročito koji teže tom ulasku u Evropsku uniju, ne primene ti propisi, ti standardi? A molim vas, imamo čak na primjer i Societe General banku koja je kažnjena od strane Evropske komisije, kažnjena od strane suda u Londonu, koja je ovde odobravala kredite, gde pored troška obrade ugrađuje svugde Euribor i Libor. Znači svugde u kreditima koju uzimala država se pominje i Euribor i Libor. To su tek stotine miliona evra
koji su neosnovano naplaćeni na osnovu nameštene kamatne stope, koja je u periodu do negde, ne znam, 2012-2013. Bila izuzetno visoka, dok nisu otkrivene nelegalne kombinacije i dok nisu naterani da se ta stopa spusti. Da li ovoj državi treba novac ili ne treba novac? Zašto poklanja naš novac u krajnjoj situaciji? I treća stvar, ključna koja se tiče banaka, jeste kako je moguće da Republika Srbija se zadužuje u dinarima od poslovnih banaka, a ugrađuje indeksnu euroklauzulu. Ako smo uzeli dinare, vraćamo dinare. Banka ima pravo na glavnicu i na kamatu. Nema nikakve valutne klauzule. Ukoliko je država se zadužila u evrima, vraća će evre. To je sasvim normalno i logično. Ali ako uzimamo dinare, zašto valutna klauzula? E tu tek dolazimo do još jedne razmere pljačke, znači da bi kad se sve te tri stvari saberu, ogromni povraćaj u budžet Republike Srbije od strane poslovnih banaka. Ali ono što je činjenica, zašto ni jedna izvršna vlast to ne sme da uradi? Zato što se u tim iznosima kriju procenti za političare. I svako ko je bio do sada na vlasti, očigledno je bio u dogovoru sa bankama i sumnjive sve radnje, jel te, su isplaćivanje od tog novca. I kada bi neko pritisao banke, naterao ih da vrate taj novac, i kada bi neko u bankama krivično odgovarao za sve ono što radi, on bi verovatno pritisnut otkrio celokupnu mrežu saradnje sa političarima iz svih prethodnih vlasti i aktuelne vlasti, gde neki pojedinci, omogućavajući tako nešto bankama, su ozbiljno profitirali i zbog toga sistem, nažalost, ne dozvoljava. Znači, mora konačno da se desi da dođe neko ko ne želi da bude deo takvih kombinacija, ko nije uzimao novac, nema nameru da od politike pravi biznis i da se tu preseče i da se uvede red. Jer ova država ne pripada bankama, ova država mora da služi zakonu i koristi interesa građana Srbije. Ja ne mogu da dobijem ni od kog relevantnog u državi odgovore na ove teme. Mediji, koji inače ne postoje u Srbiji, da se ne lažemo, i to je jedan interesni kartel koji očigledno služi, jel te, svojim finansijerima, ne smeju da pišu o ovoj temi, što je dodatni skandal. Znači, stotine miliona evra od građana Srbije se daje kroz nedozvoljene načine poslovnim bankama, tu tal uzimaju političari i nikom ništa. Niko nije zainteresovan za jednu takvu stvar. A sve je dokazivo i sve postoji u papirima. Jer svako zaduženje se dolazi u Narodnu skupštinu i usvaja u formi zakona. Tako da trag za sve postoji. Za svaku transakciju i za svaki pravni osnov lako je dostupan svakome. Ako ima nekih pitanja, tu sam da odgovorim. Nema, hvala, prijatno.